sam uvrijedio dedu. Evo ja tebi kažem. A evo ja tebi kažem. Tvoj otac je svaka 3 tjedna na hitnoj sa šećerom 30. Neka tvoj otac je čopo, mi nikad to nećemo reći. Moj otac je nogu časno izgubio, da znaš, časno. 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 Čopavi. A jebi ga. Časno, a tvoj deda je umro od sramote. Ne. Od sramote je unuka, kurva. Čopavi Franjo! Mama te ostavila, a tata ti pride. Milica, kurva! A evo, zašto? Nisam, ne, ne, neću uvrediti. Nisam, ej, vidi, nisam te uvredio. Da, ti nisam uvredio dedu. Ne, rekao sam ti da ti deda se nije ovadio dok si ti radila šta si radila. Nemoj ti da brineš o mom dedi, brini o svom Franju. Što ti meni govoriš o mog oca? Zato što ti spomenuo dedu. Spomenuo si mi dedu, ni moj deda. Nije. Tvoj deda sahrana javna. Nebitno. Javna, Boža, Jones i ekipa. Nema veze. Javna sahrana. Nema veze. Vi ste partij od dedine Nema sahrane veze. Bito napravili. Bito da to će opravi Franjo nije. Da napravili partij od dedine sahrane. Će opravi Franjo i Milica, kurva. Ha jebote. Majo, oladi. Oladi. Je mi prvi uvredio. Jeste, ali ti nemoj da nas Majo, da nisi to ti. Slađo, ne mešaj mi se kad se svađam s njim. Majo, ružno je to. Voli me kurac, on je meni prvi uvredio. Jeste, ali ti nisi ta, nisi ko on, Majo. Voli me kurac, šta će...